fondo. Alice is power. Mi smo krenuli na ko. Tačnije, idemo na ski opening. Biće lodilo. Evo sad smo u Kruševcu, kao što možete da vidite. Kruševac. Znači, ne treba nam još puno. Mada nije baš ni malo, ali... Irena, maš. Irena. Ja imam kapu. Ljudi skijaju. Zašto si ti ono tu kaciku? Da je meteš? Ajde vidimo kako ti stoji, pokaži. Pokaži, molim te. Ja, ekstra vrh. Evo, ćemo ići s tobom, da? Možemo svi te. To je gura mi. Opa. Naša pola minus jedna na vazeri spa. Da. A koliko ranije trebamo da najavimo da ovdje spa? Što ranije, to bolje. Da, da, okej. Planirajte i zovite i... Važi. Vaše vreme ulazka. Ljubane, što ne skineš? Ovo je ono zbada. A što ne skineš te? Pa gotovo sad. Ne možemo da banemo, moramo da najajemo. Pa možemo dole. Sluči kuda. To je sam kao da nas snimi da se ljubim. Kako to? Moja brela, vaša. Ajde. Vada mnogo. Koga je vada kuda? Nije pa. Ajde, robe. Sofija. Daj ti daj ovaj. Mala baby. Sofija neka nosi kuće što se mi golji. Kuće se mi golji, to je najteži posao. Ajde, bebice, krećemo. Na kuće nosi kuće, ajde. Majmune. Ćao. Ćao. Srećam. Evo i ba. Hvala. Ćao, ljubimo te. Naravno, obavezno. Odma. Baš vam je slatka vaša kapica. Ja sam sva sve. U pensi tonu. U cirkonima. Ćao. Ljudi, ja sam se sad spremila i idem da ručam nešto, tako da javljam se kasnije da snimim kako je ovdje situacija, da li ima ljudi, kakve su mere itd. I tako, ljubim vas puno pa se vidimo kasnije. Ne, zovem te, kad stignem, nema šanse. Smrzog se. Ljuštim jaja. Da večeram. Da večeraš. Pošto u kafanu neće da me vode. Žurke nema. Kažu da sam... Ima bre. Ima bre, idemo na žurezu. Idemo na žurezu, kad pojedemo jajice, kaže mama. Vitamini na usta. Što su joj za to su ljubavne? Да, да, да.
posle na večeru. A bilo je ovo što smo ovo. Alo. Alo, gledat će nas ljudi kao da smo pali s Marca. Stvarno bi bilo. Gde ćemo bre fakve? Vraći se bre. Ali, daj sad ovo, moram da uzmem ovako. Pa moram ovo ovako da držim. Sad uzmem aparat i ovako da izlazim. Dobro, pa da, bolje kada smo budu. Ti si poklasio glavu. Glada mi glava, majke mi. Kažete nešto. Imate sad priliku nešto da kažete. Šta imate da izjavite? Šta imate da izjavite za ovu Sofiju televiziju? Najjači si. Dobro, ajde pokaži koliko si način. Ajde izađi ako smiješ iz... Sofija, jedi koji sad odavlja. Pazi, ne bi na kamer. Znači nije najjači. Pali iz prve, to je bitno, na zimu. Aaaa, možete da. I ti ideš kako je drugače? Sviramo, bre! Brutalna je kamera, majke mi. Ali mnogo ima kameru godine. Kamera života, što bi rekao. Katastrofa, Može, može, naravno. Vidje, vidje, vidje. Ali ja vas snimam. E, super, iza vas, Zojka šalje. Čekaj, majke, ćeš li ješ sad? Ja ne jedem, ja sam operisana ovih ličke. Zojka, možeš vas nije duboko? Aha, dobro. Ja stvarno to ne mogu. Ja ću ovako. Ja, Bože, treba da... Pa ti si pametan. Pa treba da poginem zbog tebe. E, uspjela sam, možete i vi. Nija. Prijetno. Braćo Srbi, samo domaće jaje. Zvane ta jaja. Evo ga moje jajce. A ovo je paprika sa kajmakom. Uzdravlji. Paprika sa kajmakom. Aha, od jutros. Ajde, kreći. Evo i tonkara danas. Ajde, kreći. E, baš. Kako bangavo držiš noge, molim te, objasni mi. Ovo srce što je. Da. Dobro, ba šišovica. Da te vidim. Pokaži svoj frizuru. Ekst. Ej, ma nije! Ej, ma nije plano! Zojki proradili su jednosti! Curi, curi! Bitno da razi. Ali ovdje imamo kuvano vince. Kako bre kuvano vince upadi u hotel? Sunce, sunce, je. Ovo 9. A, sutra, slušaj sad. Sutra kad iznajmim bord, pošto moj nisam banala pupača, pa kad stavim ove naočare za varenje, brate, pa kad izađem na stazu, pa ima da grmim. A gleda ovo, užas, gleda ono što liči. Ekstos, pojela sam tušku, jeo. Ljudi, malo smo se uljutili. Tačnije, ja sam se uljutila, ja sam se isplanirala. I sad idem... da se spremam i idemo napolje. Jako je prehladno šta da radimo, ovdje nema šta drugo da se radiš, samo hoteli. Kad se vraćaš kuće, ovdje nije sramotno. A to da sam ponela i mobil, i kameru, i blesterka života bre, ako neko pita. Još to mi hladno. Što mi hladno, ne se, pripnula sam se. Da, i sad mi prehladno. Gdje ti se vraća, nisam ponela bre tvoje. Evo ti Aleksandar. Sada radim. Evo ti bre moj, evo ti kamera bre lič. Kamera lič. Ljubane. Čekaj, da vidim na to. Kako smo ovi. Sam Sakitom bio u hotelu. I Sakit kao žika, žena 5 puta po ključ. Dobre, ja ću kačamak. Mnogo voli kačamak. Kačavodela. Pa vidi jaja, sve su na palu. Samo realno. Zvim te. Piće se nešto zdravo. To ćeš da jedeš, ovu hranu za ptice. To je za dobro. Epo, ovdje je dobro. Da. Evo su ti od čoveka Sanke. Molim se za vlogmas. Znači, Sofija... Ljubane! Kupio najbolje stanke koje postoje na kopalniku, to su Ljubanove. Evo, izvolite, pogledajte ove stanke. Čekaj, molim vas, samo da stane Ljuban. Ljubane! Ljubane, dođi, molim te. Ljubane, pokaži svoje stanke, molim te. Nemanja! To da znaš. Molim, dugo su stanke, ne znam da je upadio. Dobro jutro! Sođo za leta. Irena!
A ove devojke... Ne, ne, ne. A neće ove s vama, nema ide. Zvezdo! Ajde, Zvezdo, Irena, bre. 10 sati, čekam te. Zvika, novi pizmu imaš, brate, a? Nije, bre. Sad sam kupila ove godine. Dobro jutro, ljudi. Dobro jutro. Skupila sam sve Pokemone za doručak. A šta ti radi? A šta glumiš ti s tom maskom? Mora u hotelu maska da se nosi. Mora? Do malo prije nije, do juče prepuče nisi nosi. Ma sad, uz početinu. Niko ne nosi, samo Zojka. Glavna od koronke se plaši. I evo, šta ko jede? Pa ne hraniš te baš mnogo zdravo, da ti kažem. Ti si me navala na to. Ti, Zojka, kako se hraniš? Pa popari to. Zubu da jedem. Zojka, sestra moja, ona voli da se snima. I ja jedem, vidite šta. I pijem jogurt i čokolad, neko kako. Super, ga brđanova. Ajde, da puši se bazenčić, spreman je za nas. Šta radiš te, pa ne? Detoksuješ se. Dokaži kako staviš. A možeš svaka čast. Mora da plaćamo. Zojko govara posle. Business plan. E, čujem te kako... Sad će da bude... Svini, jedno pitanje. Ti ideš u čizama u spa? Ja sam juče patikao, pa sam se... Pa gospođetina! Kada ti čak... Brutalno. Ne znam, sad ću da provam. Da, traže vas da leću, ali bez mesa. Be, to i ja radim. Dođi kao pileć. Ja pijem. Ne dođi kao pileć, ja nije... Zojka, ne jedete danas. Ja ne danas, pijem samo pićem ako moranču. Da, i jogurt. Moramo da se javimo ljudima. Ćao. Dan drugi. Koliko je hladno? Mnogo je hladno. Mnogo je hladno. Mi smo pošli da se slikamo po snegu. A brojka niće. Nismo da potreš do pozicije, pa nismo stavljamo čak se sveće. Znači, Dani, moram da vidim kako se jede ovo, na koji ovo način se ovo jede, molim te. Ti kao influencerka treba da propagiraš zdrav život. Ne, pite, pavlake i... To ćemo smaviti. Da sam je juče snimila, daleko bilo bi bilo. Da. Eto. Šta dalje? Ajmo da, step by step, ne može tako, znači možemo otvoriti. Dobro. Može samo dve, tri kašike da ne bude previše. Dobro, okej. I to mešaš. Emisija kuvati sa Sofijom i Irenom, kako se hraniti zdravo. Da vidimo šta si ti, a možeš i malo više. Možeš i malo više. I evo ga, Ljubar. I ostaćete gladni od toga. Sutra grudno, znaš kako bije vetar. Nije sprnja, nije sprnja. Uuu, teško meni. Ide sa kjeva, vidiš ti koliko se nama glave. Ogromne! Kao lica u ovom to nigde. Kod mene, samo tebe. Kod tu, kod mene nigde. E, baš se ga razvazili na pateru. Alo, pazite ljudi! Pa da, gdje će moj nevim, to je iskušan, bre! Brate, ja ne znam kako ti... Dobro, nam je ovo svetlo. Izvinite, molim vas. Izvinite. Izvinite, molim vas. Kakav je to hot? Molim? Topla. Koža? Ćao! Kaži ćao, brate, što se im trguš? Baj, nemoj da kažem ćao. Ali ja bih koja se navikla da svaki put kad se nađemo bude snimana. I zdravo, ljudi. Odlučila sam samo da vam kažem tačnije predočem otprilike kako se ovde mere, jer sam dobila baš velike broje pitanja na Instagramu, da li su obavezne maske, da li u sklopu hotela može ono da se sedi u lobi u restoranu i td. Dokoliko sati radi restoran i to. U našem hotelu sve radi do 9. Gore postoji lobi kao gde možete da popijete piće, ispušti cigaretu i šta već, mislim ko puši naravno. To radi do 11.
maske su obavezne na recepciji, čini mi se, i dok uzimate hranu, doručak, ručak, večera. Tačnije, izvinite, doručak i večera na ručku se svakako dole u restoranu, pošto nama u sklopu ovog, kako se već to kaže, aranžmana, pansiona, nemam pojma, nije ručak, već samo doručak i večera. Tako da za ručak nije potrebno nositi masku, niti dole u restoranu nije potrebno. Naravno, spa centar je to logično da ne. Što se tiče ovih drugih kafića, sad preko vikenda, mislim na subotu i nedelju ne radi ništa kao što je svudi u celoj Srbiji. U petak je sve radilo do 5. Tako da u suštini možemo da budemo u našem hotelu i to je to. Isto nije dozvoljeno ići iz jednog u drugi hotel. Možete sedeti ono dole u lobiju ili u restoranu i biti u hotelu jedino ako ste gost hotela. To važi, ja mislim, za sve apsolutno hotele, ne samo za naš. Što po meni nije baš nešto ok, ali ajde. Staze naravno rade, ljudi skijaju i to bi bilo to. U suštini, znači, ništa specijalno, sve, ja mislim, kao i u cijeloj Srbiji. Samo što, eto, kao, ne smete da idete iz jednog u drugi hotel i to bi bilo to. Ovde nema snega i to je isto često pitanje koje mi je stizalo u DM. Snega ima samo na stazama, to je veštački sneg. Ovde ništa blato, tako da, nažalost, nemamo snega, ali bit će ga, naravno. Najavili su sneg sutra kad mi idemo kući, tako da, toliko tome koliko smo mi mali. Ali u suštini lepo je i to bi bilo to što se tiče tih nekih odgovora na pitanja koja sam dobijala dok sam ovde. Ljubim vas puno. E pa dobro, posljednjeg dana smo se skapirali da je ovde najljepše mjesto za slikanje. Ljudi, mnogo je lepo, bukvalno vidite celu tamo planinu, stazu. I tu nismo ništa. Pa to ću sad ponesem. Ili idemo u kući, guza? Idemo. Kako će? Jel si tužan? Ne, kako ćemo, kiša, brate. Ledena kiša pada. Odvratno je vreme, nema nigde nikog. Ajde. Ajde, come on. Šta čekaš, guza? Ne znam ništa čekaj. Idemo. Sad pada sneg kad mi idemo u kući. Stvarno nema smisla, majke. I šta imaš da kažeš za kraj ovog putovanja? Šta? Hoćemo opet idem. Hoćemo opet idem. I kako ti je bio? Okej samo. Super. Šta da kažem? Pa bilo je super. Samo što nije bilo snega. Snega? Ili snega? Snega. Snega ne. Snega. Nije snega, nego snega. A ti kažeš snjega ili snega? Snega. Znači idemo opet. Znači idemo. Malo. Pa imao bi još dosta o tome da pričam, ali... ali to je to.